O čemu danas pišu Dnevnik, Večernje novosti Politika, proverit ćemo sa našom koleginicom iz sportske redakcije, Jovanom Kožlović. Jovana, dobro nam došla. Dobar dan. Dobar dan, dobro jutro. Dobar dan, dobro jutro. Kako, kome, nama, dan, tebi. Meni je jutro. Priznajem. Sasvim opravdano. Da, naravno. Evo da krenemo odmah sa Dnevnikom. Sve nas je obradovala pobjeda, moramo da budemo pristrasni, mi ovdje na televiziji Vojvodine, pobjeda Vojvodine nad Partizanom. Pa evo, Dnevnik na posljednjoj stranici piše Karađorđem odjekivalo u Evropi ima jedan grad, Novi Sad slavljenički dočekao fudbalere Vojvodine, osvajače Kupa Srbije. Vojislav Gajić, predsjednik fudbalskog kluba Vojvodina, kaže sledi napad na titulu. Prvi čovjek FK Vojvodina bio je više nego zadovoljan i srećan zbog činjenice da su crveno-beli ispunili i prevazišli obećanja data pred početak sezone. Je li ovo bilo očekivano? Ova pobjeda koja je bila prilično gusta i napeta na kraju i 2-0 pa 2-2 pa penali. Pa kako je počelo, negde je bilo očekivano, ali onda se posle zakuvalo negde na radost svih ljubitelja fudbala, da kažemo. Onako, postalo je baš interesantno, trajala je ta utakmica i onda ti penali koji su uvek lutrija, eto, ovaj put sreća je bila na strani Vojvodine. U suštini, jako lep događaj. Eto, Vojvodina je dugo čekala da osvoji taj prvi kup koji je osvojila 2014. Eto, sada je prošlo 6 godina, osvojila je drugi. Pa nadamo se da više nećemo morati toliko da čekamo, da ćemo opet imati u skorije vrijeme neko slavlje u Novom Sadu. I same, kao što su rekli upravi klub, oni su imali visoke ambicije za ovu sezonu, ali negde su o tim peharima i tituli razmišljali tek za sljedeću sezonu. Kup je došao ove godine, tako da sasvim opravdano razmišljaju o tom da već sljedeće sezone napadnu u šampionsku titulu. Zašto da ne? Tako da vidjeli smo, imali smo specijalnu emisiju o tome, uživo uključenja sa stadiona. Kakva je bila atmosfera na stadionu? Atmosfera na stadionu je bila baš onako... Uzavrela. Jeste, nekako, ne znam, meni je to bilo čudno da je jedna takva atmosfera u Novom Sadu. Ali što kažem, eto, 6 godina su čekali na tu titulu. Vojvodina imala turbulentnu sezonu. Bilo je uspona, padova, pa onda da li će biti drugi ili treći na tabeli, pa ta borba za treće mjesto. Tako da njima ovaj kup donosi ne samo eto, što su osvojili pehar i, da kažemo, bogatili klubsku istoriju, nego oni sada u kvalifikacijama za Ligu Evrope kreću od drugog kola. Znači imaće više vremena da se pripreme, korak bliže su, tako da stvarno prostora za slavlje ima i u narednim danima, što da ne. Eto, želimo im sreću u takmičenju za Ligu Evrope. Tako je. Sad ćemo da pratimo te strane lige, da vidimo šta se tamo dešava i sa kim će Vojvodina igrati u kvalifikacijama. Da. U Večernjim novostima na strani 37 košarka, emotivne reakcije igrača Fenerbahčea posle odlaska Obradovića. Željko, hvala ti. Poruke legendarnom treneru uputili da Tomes, Lukas Veseli. Kraj sedmogodišnje trenerske ere Željka Obradovića u Fenerbahčeu očekivano prati reakcije igrača koji su delili i dobre i loše trenutke sa najtrofejnijim evropskim stručnjakom. Utiske o radu sa legendarnim trenerom redom su iznosili Bogdan Bogdanović, Điđi Datome, Kosac Lukas, Jan Veseli, Nando De Colo. Pa da, dugo je trajala ta priča šta će biti sa Željkom Obradovićem, da li će ostati, bili su i pregovori. Eto, posle 7 godina uspešne karijere u turskom klubu, on ipak napušta Fenerbahče, tako da te reakcije su negde očekivane. Kogod prati košarku zna kakav je Željko trener i kakav odnos ima prema igračima i kako on zna i da ih podigne i da bukvalno bile su situacije na nekim utakmicama kada ekipa totalno padne i onda Željko stupi na scenu ne samo svojim košarkaškim znanjem koje se ne dovodi u pitanje, nego i tim nekim psihološkim momentima. Stvarno je umeo da podigne te igrače i mnogima od njih je obeležio karijeru, tako da vidjet ćemo, on nešto napominje da godinu dana će pauzirati malo od košarke pa će vidjeti šta dalje. U svakom slučaju, po meni, veliki gubitak za Fenerbahče. A sad, Željko je stručnjak, on svakako gde god da ode, ja mislim da može da ostvari izuzetne rezultate. Tako da, Jel postoje neke naznake gde će... Pa, koji će biti njegov sljedeći klub? Kao što sam rekao, on nešto priča o tome da narednih godinu dana ne bi ništa radio, verovatno žele. Pauza. Pa, posle 7 godina velikih uspeha sa Fenerbahčeom. Trenira i veliki igrač i naš Bogdan Bogdanović. Tako je. Se oprostio sa njim na svom Instagram profilu, baš oni koji ga prate mogli su to vidjeti. Kome god je bio trener, ostavio je utisak i
Negde svi smo to pomno pratili, pa jedan dan izađe vest, ostaje, pa možda će produžiti na još godinu dana, svi su to negde pratili. Na kraju, eto, ispalo je ovako. U svakom slučaju, Željko je veliki trener, gde god da ode, on može da napravi sjajnu ekipu i sjajne igrače. I vrhunski rezultat. Naravno, da, pre svega. E sad, evo da pređemo na jednu temu koja već nekoliko dana potresa regionalnu sportsku, ali i širu javnost. Politika o tome piše. U pitanju je hajka na Novaka Đokovića. Oni pišu hajka koja će trajati još dugo posle inficiranja virusom korona na humanitarnom Adria Turu. Iako je širenje virusa korona tema koja zaslužuje mnogo širi i ozbiljniji pristup medija, hit dana je i dalje lični napad na najboljeg tenisera sveta. Odjeci hitaca ispaljenih sa anglosaksonskog i germanskog govornog područja sada dobijaju eho i na španskom, francuskom, pa i italijanskom jeziku, uprkos velikoj pomoći koju je u jeku epidemije ta zemlja dobila lično od prvo optuženog Novaka Đokovića. Trend se kopira i dobro prodaje sve do Indije. Pa to je ono, Novak Đoković šta god da uradi, u suštini radi sjajne stvari i za sport i za Srbiju i za tenis uopšte. I onda se mediji utrkuju ko će više da ga veliča. I onda kada dođe do ovakvih situacija, onda je nešto skroz suprotno. Onda tu je borba ko će da napiše neki članak koji će biti čitaniji, a u ovom slučaju... A Novak je uvek nešto, neko ko prodaje vest. Svaka njegova reč, njegov potez ima mnogo veću težinu nego reč nekog običnog čoveka. Tako da te reakcije po meni nisu opravdane, ali negde su očekivane. Jer tu je borba i za tiraž, i za čitanje i sve to. A Novak Đoković je svetski broj jedan i bit će ko zna još koliko. Nažalost, ideja i svrha Adria Tura je bila skroz drugačija. On ga ne bi održavao i organizovao da nije dobio neke dozvole, da mu nije rečeno da je sve spremno, da može da se održi tako. U svakom slučaju, svako od nas ima tu odgovornost da vodi računa o sebi. Ima li smisla kritikovati Novaka i Adria Tour, jednu takvu manifestaciju sportsku koja je toliko dobrog donela, s obzirom na to da nam rade noćni klubovi, gde je takođe masa ljudi svakodnevno prisutna bez ikakvih i mera ili opreze i distance. Zašto je paljba osuta samo po Novaku Đokoviću? Evo, ja samo da dodam isto iz večernjih novosti sličan naslov. Ne izvinjavaj se miševima. Matić, uskoro će svi oni tebi da se izvine. Tipsarević želeo je da pošalje najlepšu sliku. Evo, nažalost, u Splitu kaže stvarno je morbidni grafit. Da umreš od nje, to nam je želja. Pozdrav iz Splita, da Bog da krepa, Đokoviću umri. Gnusan je grafit koji je osvanuo na jednoj kući u središtu Splita upućen Novaku Đokoviću, koji zaista ne zaslužuje ovakve stvari, ali veličina Novaka Đokovića se ogleda u tome najpre kako se on obratio svima nama i što se on bukvalno nije odreagovao ni na jednu tu prozivku, nego se samo izvinio za sve što se, nažalost, desilo ne njegovom krivicom. Naravno. On se izvinio svima koje je doveo u potencijalnu opasnost. Čak je predloženo da svi koji su prisustvovali Adria Turu se testiraju. To stvarno niko nije mogao ni da pomisli da će do tako nečega doći. Turnir je bio na otvorenom. Preduzete su mere zaštite. Mi smo dobijali maske, rukavice. Mnogi od nas to nisu koristili. To je već neka naša krivica što nismo to radili. Sad, on je imao ideju da stvarno na čitav region proširi tu priču Adria Tura, humanitarni karakter. Odazvale su se najveće svetske zvezde tenisa. Oni su došli zbog Novaka Đokovića jer ih je on pozvao. Znači, i on je sam rekao, jedan poziv je bio dovoljan i oni su pristali da dođu. I svi oni su sad uz njega i podržavaju ga, a kao što je Teodora rekla, negde to što on uopšte ne reaguje na to, nego se samo izvinio ljudima koje je doveo u direktnu opasnost, govori o njemu i o njegovoj veličini. Ovo će proći, znači ta hajka će proći i Novak će ostati i broj jedan i dalje će biti jedan od najboljih tenisera u istoriji. Tako da, verovatno i najbolji. Da. I svakog gosta tri dana dosta, pa tako i ovih priča verovatno će se... Upravo to. Kao što sam rekla na početku, kada po sedmi put osvoji Australijan Open,
svi se utrkuju ko će da ga veliča, kod koga je gostovao u emisiji, s kim je pričao, dao intervju. E sad, kad je ovakva situacija, hajde svi da se okrenemo protiv njega. Da. Tako da, negde očekivano, ali psi stvarno... Psi laju, karavani prolaze, u suštini upravo. To je neka poslovica koja bi opisala ovu situaciju. Dakle... Vidim ja da ćemo se mi ovdje u studiju složiti onako advokatski da odbranimo naše gasa. A da pređemo malo i na temu korone u sportu. S obzirom da se, nažalost, vratila, predsjednik Fudbalskog saveza Beograda i legenda srpskog fudbala i dalje u bolnici KC Bežanijska kosa, Petković na respiratoru, predsjednik Fudbalskog saveza Beograda i legenda našeg fudbala Ilija Petković je pre dve noći hitno primljen u kliničko-bolnički centar Bežanijska kosa zbog pucanja čira na 12-palačnom crevu. Zdravstveno stanje Petkovića se dodatno pogoršalo zbog obilnog krvarenja, a otežavajuće okolnosti su povišena telesna temperatura i pozitivan test na virus korona. Prema nezvaničnim informacijama, on je od juče na respiratoru i spada u grupu izuzetno rizičnih pacijenata. Pa kad se pojavila ta vest, iskreno svi smo bili u šoku. Nažalost, eto, negde korona se vraća i u sport. Kao da se ponovo probudio sport i opet smo imali samo te sportske teme i neke lepe priče i radovanja. Nažalost, sada imamo i ovo. Pa nama jedino ostaje da mu svi poželimo da se što pre oporavi. Da si dobijao je velike bitke na terenu, tako da sad vodi tu životnu bitku i negde stvarno verujem da mu svi od srca želimo oporavak i da ovo jednog dana bude iza njega. Nažalost, eto, i godine i ta bolest koja se zakomplikovala plus koronavirus, tako da ja se iskreno nadam da ćemo narednih par dana imati neke lepše vesti kada je Ilija Petković u pitanju. Tako da, Nažalost, i to što mu je pukao čir na 12-palačnom crevu još više pogoršava situaciju. Upravo to, upravo jer znamo to. Kada je korona udružena sa nekim bolestima, to. Onda je još gora i neizvesnija situacija. Baš to. Ali eto, da verujemo da će to njegovo sportsko srce izdržati. Kao što sam rekla, on je dobijao ozbiljne utakmice, pobeđivao velike protivnike, pa hajde da verujemo da će pobediti i koronu i ovo sve što mu se dešava. Da. Evo još jedan naslov u dnevniku na strani 24 o našim košarkašicama. Košarkašice Srbije završile pripreme na Zlatiboru. Maljkovićeva trener kaže okupljanje donelo pravu sliku. Selektorka izjavila da okupljanje na Zlatiboru u potpunosti uspelo i da joj je donelo pravu sliku trenutnog stanja. Košarkašice Srbije su juče završile pripreme u okviru kojih je grupa iskusnijih igračica radila nedelju dana, dok su mlađe tokom 10 dana imale ukupno 17 treninga. Pa jeste, Marina je okupila devojke na Zlatiboru. Ideja je bila da posle ove duže pauze malo uđu u ritam, da se vrate treninzima. Olimpijskih igara ove godine neće biti. One su izborile plasman. Tako da će one kao reprezentacija sad tokom ove godine samo trenirati. Njih eto sledeće godine čekaju i olimpijske igre. Imaju i te kvalifikacije za evropski šampionat. Tako da, eto, s te strane to se polako vraća u normalu. One su poslednjih 5 godina osvojile 3 medalje, tako da negde verujemo da će uspehe ponoviti. Devojke su sjajne. Devojke stvarno uvek nas obraduju tih poslednjih par godina. Na svaki šampionat na koji su otišle donele su medalju. Nažalost, košarkaši su juče trebali da otputuju na Zlatibor, takođe na taj trening kamp. Međutim, odustali su. Dvojica igrača sa proširenog spiska Igora Kokoškova su pozitivni na COVID-19. Pa upravo iz tih razloga da bi se sprečilo eto, da se još neko zarazi, u dogovoru sa medicinskim timom, te pripreme su odložene i bit će održano u nekom drugom periodu. Eto, olimpijskih igara ove godine nema, tako da će svakako imati vremena da se pripreme i da se vrate u formu. Jovana, hvala ti mnogo što si danas bila naša gošća i radujemo se da te ponovo vidimo ovde kod nas u studiju. Hvala i vama.